Od danas počinjemo sa detoksom. Šta je to detoks? Detoks. To je izbacivanje otrova iz tela. Sad, ove sokove smo uzeli još pre mjesec dana, otprilike, možda i jače. I jače ima. Ali smo ih zamrzli, dok se neka situacija u kući nešto raščisti. I ja sam rešio kao pravi kavaljer da ustupim svoje ženi ove sokove, da ona radi detoksikaciju, jer je volim. Neka proba ona sad. Pa ako preživi, probat ću i ja. Šta se dešava? Ajde da skratim priču. Postoji program detoksikacije koji traje 3 dana, s tim što postoji 1 dan pre detoksikacije i 1 dan posle detoksikacije, tako da sad danas je prošao i prvi dan pripreme pre detoksikacije. Moja žena ne voli da se snima, tako da ću ja da vas izveštavam. Trudit ću se da bude što realnije, bez nekih ulepšavanja. Znači, prvi dan ove pripreme pred samu detoksikaciju se jede samo presno sirovo voće, povrće, može i pečeno, bareno, ne pije se kafa, ne uzima se šećer, nema brašna, znači nema hleba, testenina, znači samo je jela voće i povrće i to je to. I dosta vode. Tako da, obzirom da je ona navikla da pije kafu, neću da kažem da je ovisnik, navikla je. To je pada teško i ona je znala već i 2 dana pre ovog da će da je boli glava danas, kao što i sad i boli glava. Malo je skočio pritisak, da li što se nešto nervirala ili ovako, ne znam. Gladna je, delo je tako pospano, bez energije. I to je glavni utisak, tako. Eto, to su neki glavni utisci. Naredna 3 dana glavne detoksikacije se ne jede ništa, znači ni voće ni povrće, zato su tu ovi sokovi. Mi smo iz zamrzivača uzeli samo ove što ćemo sutra. Ima to u planu tačno koji se sokovi uzimaju. Tako da držite se junaci, sutra idemo još jače nego danas. Piju se ovi sokovi koji su od voća i povrća. Znači to ima krastavac, jabuka, zelena salata, celer, španac, brokoli, kupus, limun. To vam je ovdje u soku. Ima znači tu i sa cveklom i ja sad da ne čitam. Jeste malo neprijatno, ali je to veoma važno da se ceo organizam očisti od otrova, da se pročisti i da krene iz početka, da se, da kažemo, resetuje. Tako da probat ćemo da izdržimo ovo, da kažem, ovu neprijatnost za nekog većeg dobra. Ako biste vi poručili ove sokove, imate link u opisu mog profila. Kada budete poručivali, ukucajte kod 1918, sa tim kodom imate popust od 500 dinara, znači će, nije na odmet. Tako da, eto, kažem, volio bi da svako ovo radi. Možete i sami da pravite vi ove sokove, ne morate da kupite, ako vam je tako zgodnije. Samo eto, ovi ljudi su iskusni u tome i biraju koje sirovine koriste i znaju odnosi i šta, koliko čega stavljaju, tako da je to već neka uigrana kombinacija i brža kombinacija, tako da možete da poručite, možete vi sami da pravite. Ajde ste živi i zdravi, čujemo se sutra za nove utiske.